Dragi naši, dobrodošli u naš novi video i lijepo je sunčano, evo ga. I da, danas je 30.10. I ljedoviti termin. A vaš jedan član iz Eko para obitelji ima rođendan, to sam mislim na mene, piše na Konzumovoj čestitki da sam valjda 3.6. valjda nisu nešto zeznuli. Pa valjda. Jel 3.7. ne znam, tako piše, tako je Konzum procijenio. I tako, eto. Da, moj rođendan si je ponovo na voljak. I sada da radimo jedan te. Ej, mala slavi rođendan danas. Da. Završava 16 mjeseci. Tako je. E, sad ćemo mi staviti jedan lijepi demanti. Kako se ono kaže o našem narodu, bez para nema muzike. Tako i mi. Ja sam tokom ovog tjedna, ne mogu tamo jer valjda radi centralno grijanje. Ovaj. Boga mi ne. Ovo mi je nešto najgore što može se dešavati, ali dobro. Ja sam u ovom tjednu malo proučavao nekakve stvari. I naravno vidjet ćete sve u idućim videima, neću odokrivati. Nema smisla da ću odokrivati. Jer, tako je kako je. Joj, zar ćeš ti parkirat gore? A majko Isusova, i parkiranju, i parkinzima, i svemu. Stvarno, da. Ovo je za popizit na ovoj, u ovoj ulici. Da, idemo drugim smjerom. Zato što su našu, doslovno ja ću vam reći, demolirali i raskopali, povlače nove cijevi od vode i s jedne i s druge strane, tak da kamioni stoje ono, ne mrete ni gore ni dole, i sad mi moramo s druge strane ići koja je 300 puta gora od naše, i tako da, wow. I tog svega. Tako da. A ja sam počeo pričat, uzet ćemo znači edukatoricu koja će nas malo bolje poučiti, koja će možda i sa malim vježbati. Naravno 45 minuta je oko 40 eura. I to ćemo napraviti tako da idemo jedno par puta i da vidimo da li će to biti uspješnica ili neće. Jer ovi na goljaku, doslovce bez uvrede, oni nas svi prave budalom i to teškom. Mislim od logopeda, od dobro psihologije reala, najmo reći, od gospođe vježbaone. Ja sam zadnji put bio gore i kad sam ja vidio kako ona njega prisilno vježba, je mali nije tad bio nešto najbolje. Ona je njega ono pod suzama vježbala i to sve. Ne znam šta pod ljutnjom, pod demonstracijom njegovu da. Vježbala. Ona je njega pod ljutnjom vježbala, bilo je suza, bilo je svačega, jednostavno. Mali je i sam, mali sve sam svača kako radimo mi, tako radi i on. Znači nema greške, tako da. Eto, jučer nisam snimao jedan insert, a mogao sam ga. Dobro, mobitel mi se je punio, gdje mali sam recimo jeo hranu, dobro, sa žlicom još ne znam baš
najbolje baratat. Jeo je hranu koju mi, znači znam da vi svi insistirate da mu više ne miksamo, da ovo, da ono, da on jede koji mi. Ali neki ljudi ne mogu shvatiti da on još nema puno zubića da bi to mogao, kako bi moji doktori nekad rekli, smrskat u ustima radi želudca. Ali mislim da sam gledala sa doktora što sam gledala iz Novog Sada, što je baš stručnjak za odgoj i što je neuro nešto sad ne ima više. On je, on je baš neuropedijatar. Nije neuro, neurofi nešto je, ali moram pogledati točno, ne, nekakav ne, nije neuro. Ono je kad je bio na live-u rekao je da je neuropedijatar. Ne za tog, nego za ono kad sam ja gledala na ono jedan put onaj iz Novog Sada doktor šta je. Šta sam ga. Ne mogu se sad točno čiti šta je. Onda je i za sport nešto i za... Ali ima veze. Uglavnom slučaju za odgoj i za dječju. Za djecu, za baš za malu djecu za odgoj. Baš je pričao da bi trebalo, da bi trebalo i djetetu već sa prvim zubićima dati da zbog razvoja čeljosti i jezika da žvače hranu. Znaš, koliko može. Znaš šta ću ja sa tebi iskreno reći ovak realno. I to mu je govorni zagovor. Znaš šta ću ja tebi... sad iskreno reći kao tata, kao tvoj suprug, kako god. Kad je meni Valerija rekla sa 4 mjeseca, vi njemu ne znam, dajte bananu, jabuku, nešto mi sjecite, da on sam glođe i ovo i ono, mi smo trebali. Ne slušam jednom pedijatricu koja ima iskustva 5 godina, niti se ona sa više, ona praktički kad gledaš njezinu struku i njezinu djecu, ona dobiva gotovu djecu, mislim. Drugačije raditi sa normalnim čovjekom i drugačije raditi sa normalnim djetetom nego s nas dvoja plus on, kužiš. On je u fazi istraživanja. Znaš, neki ti ne možeš realno, gledajući na stvari, ti ne možeš neke stvari primijeniti ako on sam neće. Ne možeš ti, što neki govore, vi morate ovo, vi ne možeš ti njega na silu. On sam stoji na nogama. Ja sam ga vidio jučer na repu. On kad hoće, on sam. On je uzeo jučer paketić maramica do slovca. Paketić maramica je uzeo. I šta je napravio? Znači, stoji na svoje 2 noge, evo, tu mu je bila noga. Evo, tu je bila 1 noga i tu je bila druga. Znači, kolica su bila zakočena, kolica su bila u X. I on je uzeo dole, bez vezeći. Sad, a tu je za teba ovaj paket maramica, on je izvadio, ne znam, 3-4 komada, on se zadovoljio, bacio je maramicu na pol, ja sam bacio napred. Znači on je hodao, on je pokazivao, znači sam je pokazivao potez za dolje za hodinu, tako. Ja želim da sa našom djecom radi na tipa onoga, kako bi ti rekao, nježno, pa probati mu nešto objasniti, pa ono, tako su meni govorili u školi. Gle, Dražine, ja ću tebi 1500 puta, viš kak ja volim ove debile, ovo je meni najljepše. Jooo. Da, zemlje. Ja ovo obožavam, meni ovo. Ovo je meni katastrofa. Ono, to mi je divote liga. Čekaj, ne moraš sad ići na zebru. Odeš na zebru da bi prešao.
pređi na pola, šta sad da mu ja radim? Ovaj. Znači, oni bi trebali napraviti tipa da ona radi nježnje s djetom. Ako Ivan danas ne želi vježbati na voljaku, ne želi. Bude drugi put. Pa ne bude drugi put, pa bude treći put. Pa malo program izmijeni. Privuci to dijete da se temu interesantno. A ne ono, joj Ivane, nemoj, kad sam ja bio gledat. Joj Ivane, nemoj plakati, Ivane, ti si dobro dijete. Ivane, nemoj, ona kužiš njega pod... I onda kad sam ja išao u Ivanovu korist, o, gospod Nikita, pa vi idete, ali nije manjeg otpora. A ja se ne znam, nije mi se svađalo. O, gospod Žiljev, ja idem u liniju manjeg otpora, a idući put neću doći. I gotovo. I to ću kažem. To ću i sad na Goljaku kad dođem, da tražim broj telefona i reći da mi izvole nazvati ovaj... gospođ dole, ako oni kažu znate ovo, znate ono, dobro, onda ćemo mi udariti tempo po moje scenografije. Živčino neće jesti, odbija hranu, onda se čudimo zašto odbija hranu. Dobro, Zubić, istina, pa, dobro, može Zubić. Radi Zubića, pa mu se malo apetit podrmao, ali dobro. Ali onda se čudimo zašto, dok je normalno, dok ga ne boli ništa, neće jesti. A dijete nostav živčano, dijete nostav u stresu. Da. A ću. Onda smo mi napeti, onda je ispada da je jedina baka, ovoga, jedina baka, no, ajmo reći pod navodnicima, normalno. Jer kod bake, sve normalno radi. Ali znaš šta ja ću tebi reći? Ajmo mi realno. Kod tebe se popa kamion džavo. Tako je, više pod mojim prezimenom da sjedim. Danas sam išla u banku. I malo ću. Danas sam išla u banku. Ne zabila posao. Zašto? U banku aplikaciju. Zašto je, ali ti išla u banku kako da nije zabila tamo posao? Pa nisam, tako, eto. Aha, dobro, budem ti ja sredio. Tako da, kažem. Zato ću se više podobila. A? Kako će se sve dobro na ovom? Koja je? Jedna i druga. Jedna i druga. Aha. Da, vidjeti, ja vam se... Oj, čekaj, moram pogledat da mi nije došla poruka od... Gledaj, me neko zvao. Vidjeti, pauza 5 minuta. Evo, dragi naši, ja ću uključiti malo da se bolje čujemo, jer je gužva. Pa danas je šta, srijeda? Da. Šta, pa zašto je tu toliko gužva? Pa dobro, tu je Rebro, pa... Pa kad vidiš, ideš s ove strane, onda uopće to ne gledam. Tako da... Šta ćeš, takav je život, da. Tako da, eto, vidjet ćemo sve, pratite nas i dalje. Eto, zahvaljujem se svim našim jučerašnjim komentarima i komentatorima koji su se možda malo i možda i prepucavali preko našeg kanala. I da, da vam budem sad iskren, to sam bio možda i rekao sad na javnom videu, više se jednostavno nećete zamarati. Pišite, radite šta vas je volja. Provokatori nek rade svoj dio posla kad im je to ono cilj. Ali da ćemo mi malo...
što smo kupovali za kuću, je li bila sponzorstava, što smo mi sami kupovali za kuću. To ćemo se sve prisjetiti u 12. mjesecu. Tako da ne bi bilo više, nismo znali šta se radi i to sve. Tako da, eto. Mi ćemo sad na tramvaj jer je... Imamo još sat vremena, pa da ne lupamo tempo. Ićemo našim zagrebačkim plavcem. I eto. Šta drugo reći? Tako da... Je to to? Ajmo. Opće. Kad vidim tu maskurinu na ustima, nema više koronu. To je jednu masku. Liječnu možda od na kemiju veći, pa da ne zahne nekako. Tako je. I tako je. To tako da, eto. Radimo punom parom. I... Tako da. Šta drugo reći? Znam da je dao mi više pun kufer goljaka. Gledanje naših videa i toga, ali imamo svaki put i neka druga tema u našem videu. Tako da... Eto. Pozdravljamo ovim putem Njemačku, našu prijateljicu, sve dobre ljude. Pozitivne energije. I to je to. Dok neki sjede u uredima. Milane, šta je sad bilo? Ha? Milane, sreći tatina. Što je bilo? Peti ti tati. A? Reci ti tati što tebe muči. Sad ćemo mi na tramblin. Da nas malo protnuka. Da on malo nas prodruka onako. Ma bude sam prodruk u tramvaju. I tako. Tako da, eto. Čekaj, možda je čovjek gladan, možda hoće jesti. Duran. Evo glavo stiglo. Čekaj. Neće. A hoćete vode? Hoće se nositi. Ili hodati. Ej, jebi ga sad. Aj. Ne mogu se sagnuti. Dobro, znam da se neće. Evo ga. Neće tu. Vidim ja šta on hoće. Ivane, sad nemamo vremena, gori nam pod petama. Da. Ako hoćeš na vrijeme doći, onda dođe, ako nećeš, onda da kasni doći. Ivane, pa ne možemo. Dobro, ljubav. Ivane, idemo sad na tramvaj, ajde. Sad idemo na tramvaj, pa ćemo povući to malo brže. Sad je otišla pravilno. Jeste da je. 15 do 3, ali... Baš da se nagraje vrijeme, mora uvijek naručiti. Ak čuj. I ona guska. Ak čuj.
šta da ti ja kažem. I tako nam je teško doći do njih i sad još nas naruči kad idu ljudi s posla, praktički. Ne, ne razumije ona svoj posao, ona razumije sebe, kužiš. Pučka se to njoj. Znači, što ti se njoj pučka? A ti je tako. Meni je žalostno da neki ljudi to svoj posao, fizioterapije, bilo koji posao ne rade svi u gradu. Nego ono, kad sam ja vidio kak je ona njega primila, ono, samo što ga nije zadavila. To je ono. To su neke činjenice koje jesu, ali Bože moj. Tako da. Sad ćemo Ivane ići tramvajem i do Britanca, Bože. I nam Britanca se skinut, idat će tramvaja i... To je to. Joj, mene, joj, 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 joj. Dobro, da? Joj, baš nema, ja ne idu se ko. A dobro, imamo vreme za... Imamo vremena pa onda moramo. Već ljuta. A te ne vroći da? A joj, sad se moramo jako dobro paziti. Nešto se tramvaje dirali. Sad se moramo jako dobro paziti. Jedno meni. Da, koliko? 9 minuta? Da. I tako. Ljudi, vidimo se na Britancu. Evo, dragi naši. Konačno. Na Britanskom, kako smo i rekli. Upali smo u veliku kolonu, znači kolona nas je pratila od same, pa ima reći od Petrove, možda ćemo sad, sad ćemo uvijek stanje što će biti na voljaku, malo kasnimo, makar mi se trudimo doći. Na vrijeme, ali mislim da... Od Petrove stanice, znači od Petrove crkve koji ne znaju koji su van Zagreba, nas je počela pratiti teška kolona, zato što ljudi neki idu s posla, neki idu, ajmo tako reći, s posla, neki idu na posao, školarci, ali ne znam ko pentići. Mogli bi biti lijepo doma sa unučadi, igrat se. A dobro, iznimno oni koji moraju... Dobro, da. Ali imaš ti kojima je dosadno pa se voze tramvajem. To je najgora stvar. Znaš. Tako da... Uglavnom, upali smo u kužnu pitanju na čemu nam je ništa. No, hoćemo, sad ću odrunim gas. Samo da pređemo onu ulicu i dobro. Tako da... Ne znam što bi čovjek... Što bi čovjek rekao, ne? Da je takav fjeri. Ne
je tako kak je. I... Gdje si, ljubavi moja? Linija 105. Tako da, eto. Ovoj. Tako da, sad jurim u punim. A šta da ti radim kad te tata nije učio da je zebra stoji da moraš stati? Šta da ti ja radim? Bitno da imaš Audija. Što mrzim te napuhance. Stvarno, u nekim stvarima kad ti bogatuni tako voze te Audije ono, onda ti se baš hoću u nekim stvarima dokazivat. A ovi koji su siromašni, koji imaju recimo Citroena, pa Peugeota, pa Nissana, pa ne znam, Hondu, ono, oni pošli. Jedino frajer, ono ima Audija na automatik mijenjač, ma šta, njemu je cijeli svijet ravan, ma koji pješaci, koje zebre, ma šta, ajmo gazi. Još da sam mu... Da, sad mi se skoro auto pogazio na zemlju. Da. Jer sad sam mu nekaj prigovorio, sad bi mi gore stao sva četiri, daž bi mi koliko je lik lud izašao van. Daž bi on mene malo zašao malo. Znači, to bi bilo ko... A vidi da su policije i djete. Ma, ništa, to briga. Kaj ti je. To je, tu ti je tako vrijeme došlo da ne smiješ nikome ništa reći. Jer odmah ako nekome kažeš nešto, odmah da odbiješ po njoj. Odmah, nema više. Gotovo. Odmah da biš po njoj. Znam ja dok sam ja biciklom prije išao. I znam da sam u pravu. I da imam pogriješi. Ja mu kao čovjek čovjeku verim. On izađe van, lijepo ode ispred mene, jedno 10 metara da ide svoj čovjek. Šta ja kažem? Što meni govori? Šta je? Od zategurnog bicikla? Šta je? Pa rekao je gospod. Ne, ti meni to ne smiješ reći. Ako dobro, ako dobro, neće više reći. Ali kad ga je Murija uhvatila gore, kad mu je stisnula 1500 kuna kazne, onda je bilo mira. E onda se meni kao frajer došli ispričat, jer sam ga upozorio, rekao ne. Šta si napravio prije 50 metara, to sam prvi, zdravo. Nema je. Kaže oprosti, rekao meni se ispričavati nema. A kaže, kome da si ispričao? Rekao, kome da si ispričao? Rekao, onom gore. Pa kaže, nisam njemu napravio grešku nego tebi. Rekao, i njemu i meni. Pa kaže, kako to misliš? Pa rekao, tako, što si ti meni mrknio prednost, a frajer te je posliko, znači policija te je vidjela, jer smo bili jedan i drugi na 10 metara. I vidio si da sam ja u pravu, jer sam ja išao u horizontali i horizontala ima prednost. To je druga stvar, da sam ja stao i da sam mu dao prednost. E, to je druga priča. A to što je on recimo izletio pred mene, dobro, ja sam ga na sreću vidio puno, puno ranije. A da nisam, da sam ja bio neki divljak, recimo, pa da sam se ja zabubao u njega biciklom, on bi me smrsko. A što je problem? I to ti to kužiš? Da. A što je najbitnije, to ti je bilo gore kod Jeruna, kod onog, kak se zove na glavna ulica, co, kod me, nešto sa Sokolom povedano, nešto.
E, pa ne veš, vjerom. Evo ima me. Čekaj da ima, evo mi stišemo. Mislim da mi stišemo. Čekaj. Da. 24. 36. Tako da, neke stvari su onda. Ti ne smiješ nikome reći koji je ovaj. Ovaj te bubne, da me bubnio. On bi rekao ti moraš biti koncentriran. Moram. Ali tebi postoji zebra. A zebra je, dragi moji ljudi, da se stane i pusti pješake. E, samo to više niko. Rijetko ko te poštuje. Da. Jedino stranci koji dođu u Hrvatsku. E, boga mi. Ajde smiri se, Ivane. Stižemo na vrijeme, stići ću ti prisvuć. Je, on je gladan i to je točka. A sve da mi ja radim, imam pomoć. Ja sam krenio. On je pojao. Ja sam krenio. Ja mislim da bi se on nosio. Zada da viće. Ja sam krenio. Ili bih hodio možda. Ja sam krenio 22. Osim, ako se mi nije popričao. A to bi bilo lako biti. Pa plamijeniš i gotovo ako kažeš. Kažeš da je, a stvarno bila je. Bila je gužba u Zetu. I u gradu da su ljudi išli s posla i gotovo. Pa ne moraš je polagati račune. A šta bude bilo gore, pa zove mene. Gotovo. Mali od kako je na Goljaku, nema bio ritma. Mislim, zna kad može spavat i kad može jest, nego ono, samo po tom Goljaku se baza. Mi smo više na Goljaku nego bilo gdje drugi. Mi samo na taj Goljak živimo. Ajte ljudi, daj se voziti. Užiš. U tome je stvar. O tome je stvar. Zašto me metne centralno vrijeme i stalno se po tom vremenu vrtim? Zašto? To je... To pitaj kog znaš. Ne, ja ću se tražit pa ću ja nazvat ovu gore. Gotovo. Meni je pun kufer ovoga. Ono je skoro godinu dana na Goljak ide i u godinu dana mu se... Poremetilo sve. Pa sve? Pa živ, sve živ. Jer mi živimo za Goljak, za ništa drugo. Da sami ne mogu međusobno složiti ovo, ono pa povuću jednu. I popekajamo samo jednu. Ja, i zato nam ljudi na komentarima i pišu gluposti. Joj, vi se popekajamo. A no, niko... Dobro, pekarski proizvodi nisu loši, zašto? A nisu, ali... Osim što... Meni je... Meni su pekarski proizvodi više za to. Nema. A, čuj. I burek nema. Kad nemaš drugog izbora, moraš. Mum jako nekad kad se radi. Kupite ove posudice, skuha cijelo i gotovo. To ti je ono. Evo šti, daj. Ajde. Idemo vježbati. Da vidimo. Koliko ima? Godinu i 4 mjeseca. Ima dan 16 mjeseci. To je to? Ima. 16 mjeseci? Kad je rođen? 36. A, mi smo 57. I hodano? Pa, sad polako počinje prodavati. On će krenuti kad bude htio, znate, samo ga nemojte prisiljavati. Nije, ne prisiljavam, ne da se. Voli puzati, puzati. Bude tako prvo puzao, onda će se sam će se, dok bude došlo do toga da hoće, će vam ko pas na 4 noga. Ima, da, dižat će se malo, pomalo. Tako da. Da. A doma radi, pretpostavljam, ne red? Da. Penja se sluge. Da. Nas sad počeo penja se sluge, ono da to... Na stolice da neće da može da popo vizi na polu to, ali... Da, da, da. Kako bi...
kablova i elektronika, pošto smo mi influenceri i ovo i ono, elektronika je ono. Ma koji kabel, mi više nemamo ni penjača, jako da ovog frenda stavno, samo što mi ne kaže, daj Dražene, smiri se. Ono, pogotovo ovi USB od prikljuci imamo. Da, mi sve preglači, sve mi se stavno. Znači, Ivan. E, vidiš, drugi sin bi mogao biti slobodan. Haha, a rekli smo Josip ako ne bude, ako opet dobro... Lovro Kalinić. Ne. Prvo dramaturgiju smo prošle, a sad ćemo vidjeti drugu. Dobro, sad je, to je fajno, tako će samo meni ić, da me nosim. A prije više tati, nema? Ne, bude on, napustiti. Dok je bio bebač, joj, ma koji, koja mama, kakva mama, samo tata. Ne, ovo je jedan mama, ne da. Ništa, uživajte i sretno. Evo ide jedna mlada teta doktorica. Ta teta doktor ide. Hvala. Uf, a bome je svježo. Bome je svi... Friško. Pa ćemo ako bude lijepo sutra, ja smo sutra šta uvidjeli. Sutra je prvi... Pa groblje smo uvidjeli. Sutra bi trebali ranom zorom, a bojim se gužve. Kako ćemo, a volio bi ti otići to da vidiš i mamin grob i da ga malo urediš. I to sve, a sad... Mene. Eto ljudeki, poveselio sam se zato što je naša teta Ljerka otišla u mirovinu. Čekaj ljudi da vidimo. Ida. Da, otišla je teta Ljerka. Ljuponi, da zovemo, da tražimo termin. Ne znam šta ja ti kažem za nju. Ali tako mi je bila nekako antipatična. I sad sa novom nećemo previše diskusirati. Samo službeno, to. Više neću privatne probleme joj pričati, ništa. Onda se mi tu zabavimo i onda je to cirkus. I dogovoriti se s njom to ovako i to odmah, to ću ja odmah se s njom upoznati. Dogovori se kako, šta, gdje, kud, zbog čega, radi čega i gotovo. I bez diskusije, bez ičega, jer ovo što je bilo na goljaku i to sve, to je bilo ono. I dogovarat se i odmah reći, znate što, nama nemojte niš pričat, imate doktora, izvolite sve sa doktorom rješavati. Ako je doktor rekao da ne vježbamo doma, ne vježbamo. Ako... Sad i ovo ni ništa rekla posebno da se mora doma vježbati, nego samo da pratimo kako će se razvijati situacija. Što se tiče hodanja, što se tiče ravnoteže, kaže dobro se diže sa iskorakom, s jednom i s drugom nogom, ide u čučanje, lijepo sve u redu, ništa ne trebate vježbati, nije stirala da trebamo doma vježbati. Nego samo kaže, pratite ga. I ništa drugo. Ma ja mislim da je i ova Jerka Dena već pošandrcala pred kraj svoje radne karijere. Mislim... Među nje i ove sad nove, kaže ona godinu i pol. I dana razlike samo. Onda će i ova pandrknuti.
onda će i ono otići. Sad ne znam da li u godinama, godinu i pol dolazke, ili kak su razlika u tome kad se počeo raditi. E sad to ne znam. Nisam to počeo, ali dobro. Nije mi zbira. Ne. Pa hoćeš, Ivane. Hoćeš da... da. Dobro, sad možeš hodati. Sve kad spusti, ću ti dolje. Nije ništa mokro. Možeš hodati, iako ima liše dosta. Dobro, ali suho. Okay. Suho je, da. Ajde, hodamo. Tako. Onda idemo. I to, ne znam. A dobro, sad ću. Jerka je bila u početcima dobra, ali ona je bila ono... Ne znam, ja kažem... Ali ono, kad sam ja vidio kak je ona njega pred zadnje... To sam spomenula kad si ti, ono, prošli put kad smo bili, da je to bilo ono... Ja ću živići put gore i lijepo reći, pokazati iskaznice kanala i to, i reći ću kak stvari stoje, ja ću reći. Ako dijete započne napraviti, odmah hoću pauzu. Pokušala je s njim mala vježbat, ono, baš vježbu radite, ali odmah... Čim sad, danas je nešto zalijepim za mene, tako ja ne znam kaj je s njim danas. Ali nije se uopće htio odlijepiti od mene. I čim je počeo plakati, ja sam ga uzela, nije ga forsirala. Kaže, sve lijepo radi. Ne znam. Nije ga forsirala, ako neće. Ne treba forsirati. Kaže, ja ne vidim razloga da se dijete forsira. Sad sve normalno radi. Pa, hvala Bogu da ne vidim. Pa, hvala Bogu. Nemojte ga, ja ne vidim razloga da ga forsiram, a nemojte ga ni forsirati, nek bude kako pa, je sad, Bogu. Vidim da se sve lijepo razvija, pa, da tako i treba. Je, tako i gotovo. Tako i treba, ne, ona, ja sam pred zadnjim put kad sam ja bio gore s njom, po meni je bilo da ono, da ja kažem, dobro gospođe, da li ste vi normalni? Da li ste, recite mi, da li ste vi normalni što radite? Kaže, da, gospod Mikita, vi idete li na manjeg otpora. Pa nije mali otpor. Možda se ukakao. Možda se je upiškio. To su ti svi, ono, dijete ne zna reći ja sam kakao. Za njegovu dok. Ne zna reći ja sam se ukakao, popiškio sam, imao sam proljev. Boli me trbuh ili nisam dobre volje. On ti sve govori kroz plać. Da, pa znam. Ja sam se malo požurila. Dobro. To su neke... Mama usporava, ali... Kužiš, to su neke stvari koje su meni banalne. I onda ako nekome nešto kažeš, nije dobro. Ako ne kažeš opet nikome nešto, nije oko dobro. I onda je to je ono... Ne. Još uvijek široko hoda, to znači hoda tako, znači da još nema dobro ravnotežu. Ma ima on super ravnotežu, ajde. Da, ali dok počne on, dok se bez držanja sam, znači dok se točno vertikalizira, onda dok počne normalno hoda, kaže, dok, kad još, nisam je pričala kako dok recimo, dok, ako ga recimo idemo nekoj ti šetnji, pa ga ili šetnji u snimu da hoće sad zadnje vrijeme puno hodat, kažem, držim ga za ruku i vidim da ga se često zanese iza mene, da prođe iza mene pa ko da ode. Kaže, da, to je normalno. On još uvijek je, ono, ravnotežu, duda se. Sad ima široki stav, ono, stav u ramena. Pa malo nespretno izgleda hodanje, ali gegavo još izgleda. Ali kasnije dok uhvati, onda će početi, kaže, dok on čvrsto prohoda i čvrsto prostoji i čvrsto prohoda, baš ono, onda će dok uhvati pravu ravnotežu, onda će valjda navodno još nešto, nekakvu vježbu dobiti ili šta, ne znam, tako sam ja bar razumijela da je rekla. A vidjet ćemo, kaže, nećemo ništa forsirati, pustite ga sad, samo ga pratite. Da. To je trebala i Jerka reći, ne ona vuče po staroj školi. Najbolja ona meni bila kad je rekla, ne. Sjedalicu, ne. Lijepo me uhvati. Kužeš, kaže, sjedalicu, ne. Za Bože, za. Guralicu, ne. Ovo, ne. Pa dobro, rekao žena, pa šta ima.
onda ako ne ovo, ne ovo, ne ono, pa što onda smijem, bok te. Ne ovo, ne ovako, ne onako. Pa tako ono... Kaj je bilo? Drugim što će se napraviti? Nećeš izbacivati nešto ili si žede? Ma ne, maramice ima... Dobro, ajde. Izvoli. Ali ne može se sad odmarati. Nije, kad ćeš gurat kolica, ajde, tato drži. Ne viš kako stojiš sam, gledaj. Vidim, tako stoji doma. Aha. Stvarno. Sad ćemo malo kopati, da vidim ja što tu moji sa... Aha. Nema mlijeka. Evo ti, jesi žedan. Čekaj, to možda i tražiš pa ne možeš naći. Izvoli. Da, gore ti je bijeli ček. Sad ovo ide unutra. Samo da mi ne izbaci bocu. Ne, to. To ne. Ivane, to. Nemoj to. Ne. Ivane, ne. Šta si gore? Ne mogu gore kad... O, Ivane... Joj, jesi moj mali... E, čekaj da zakočim kolica. Ne, Ivane, ajde, ne smijemo se... Evo ti, Ivane, na. Sad zezati po gradu. Na ti. Jer će nas ulovit noć, a to nije dobro je za tebe. Znaš da su rekli da mala djeca ne smiju hvat po noći. Znači ovako... To izbacit. Na, jel se sjećaš da su se i oni tamo naši susjedi u ulici protivili tome i svašta. Ajde. Ajde Ivane, daj. Ajde sad, nema glumljenja više, uzmi tu maramicu, ja te uhvatim i gotovo. I nosim te do kraja i onda malo dok čekamo tramvaj, onda će biti. Kad nemamo vremena se vuć, tu je uski prostor. Da. Mi smo gore kod nas, na onom, kod onog dijela gdje smo više šetali. Da. Ajde, tu je grad. I tu moramo biti brzi i ekspeditivni. Da. Evo doći i tate tu pored mame i Vorke. Evo. I dobro, sve pet. Joj, ne znam, i tako ti zaviš. Nek, kao mirovini. Da. A to je i najbolje. Ma ja mislim da ona možda već pred kraj više dramala po horizontalni mjesečini. Ono par navrata nekad nije bila ni normalna. Ma nekad u par navrata ono. Ja sam mislio da nama mladim roditeljima vrši teror, ono, diskriminacija, ono. Ne znam, kažem. Tako da, to su neke stvari koje, ne znam. To su ono, dobro, ako mi se toliko juri na punom gasu. Ne mogu što juriti, a mi idemo u Frankopanskoj tramvaj, tamo da otvorimo naš današnje snimanje i da. Ne znam, jednostavno ne znam što bi čovjek rekao na to sve. Onda je to... To su veliki, što su nekim stvarima. Da. Koja je moja susija što danas meni priča za Ivana, pa Ivana ne treba ići logopedi, što bi na goljaku iz vode i to sve. A kad gledaš malom, ne treba niš. A to kad je on izvrto glavu, to je sad i sad napravio. Da.
jer je gledao prema tebi, gledao je prema ženi s kojom smo pričali, a stavila sam ga, da sam ga morala presvući da leži. Da. I gledao je otkud dolazi glas. Da. On gleda i u televizor, kaj sad bi trebala, kaj ga, poslati nekome, jer digao je glavu, kad, jučer, i gleda, ne znam, jel crtić ili samo kumove ili neki bolje. Gleda, kužiš, ali to... Sad će se Ivane ti opustiti. Tvoja petaljerka ošla u mjerovi. Ma, hvalim, drago. Sad još do kraja vježbi, ko se budeš treba vježba. I gotovo, sad će biti sve lakše. Ajde. Još ćeš zavoljeti vježbalicu. Da. Još ćeš zavoljeti vježbalicu. Još vam dobiješ vježbalicu Suzanu. Pa dobro, ja vam nije loša. Ma nije ni jedna loša, samo da ako vidi da ti djete izbjegava, da je neke se dešava djetetom. Čekaj Gordana, na vidi. Opla, opla, opla. Čekaj. Dobro. Užiš, ako vidiš da ti djete izbjegava neke stvari, ne želi, jednostavno odbacuje to, onda stani, daj mu ponudi mu, ne znam, 5 minuta, 2 minute, da se djete do... Ne, ona ono, vidi da mali ide k meni, da ga bole zubi, ona ništa, ona ide punim polu gasom. Onda. I onda kad nekome neš veliš... Nisam ti vidim. Ha? Ali ono velike ne vidim. Ako gledam u pekaju, gledam, ali ne vidim da imaju slanca, ono, baš dugačke slanca, ne prstiće, nego baš dugačke. Nekad ne vidim. Nešto ja ti vidiš dugo te slanci, tako? Pa nisam nija. Ni mala, ni velike. Ne, jesam gdje vidla. Te male slanci, te prstiće, tako zvane, ali nisam... Ja nisam vidio. Kažem, vidi, ali vidjela sam i mali rijeti. Da. Tako da... Evo, dragi naši, mi smo vam bili zaboravili reći, mi smo potpisali, zapravo ja sam potpisao novi ugovor sa Telemachom, dolazi u naš stan 5G mreža, naravno opet pokućni internet, naravno, i što je najbitnije, koliko sam uspio shvatiti, ali to ugovorimo, moram vidjeti, navodno je neograničeni internet. Pa ćemo mi vidjeti, naravno ADSL je u najmu, jer ne možemo ga kupiti, a u jednu ruku i bolje. Tako da, eto. Tako da ovaj, u nekim stvarima, to čak i zadovoljava. Biće brža mreža, brže će se naši videi uploadati na naš kanal. I tako da, to smo vam bili danas zaboravili reći. Ja sam se to sad presjetio. Tako da, Ola, vapa. Samo sad i nikad više. Čekaj, tu stani. Joj, joj. Ma, vala, Da, eto. Pa ćemo vidjeti, dolazi novi ADSL i nova kartica dolazi od Telemacha. Joj, kako se ljude vole tu parkirat, ono.
pa ćemo vidjeti kako će to sve. Trebala bi mi doći od telemaha poruka da to sve zajedno potvrdi me sa šta se biva. Tako da eto. To je tako kako je. I to je to. Što je to? Da se treba pomoći, pa nećemo. Ja su vidimo stavno. A evo sad ćemo vladiti tramvaj, pa ćeš negdje sjest. Ja si pozvao. Ovaj. Vladimo tramvaj, pa ćemo ovaj sjest negdje. Znači mjesto. Je li ljubo? Kaj ti ti umorna već? Ne znam. Malo sam gladio. Evo, sad ću mi doleti doma. Na busu mat na 203 i štemaj ga. A dobro, evo, onda ćemo stati po kraju. Nije meni za mene, ja sebe izdržim, nego... Dobro, onda ćemo stati po kraju. E, tako. Ne možeš, tu je prelaz. Sad jedina opcija može ići kolica i s tobom u pekaru i u tramvaju da sjedi, ako će htjeti, ako ne ide. Ti ćeš papati, Ivan, jesi gladan? Idemo ti nešto fine kupiti za papati. Da. Slanac voda. Joj, da bar ima slanac. Pa ne, jedan biš. Ajde i meni. Ajde i meni. Fan? Da. Da. Okay. Nije policija, nego hitna. Eto, ljudi, kje mi danas otvaramo ovdje video. Bilo nam je drago što ste se družili danas s nama. I vidimo se u idućem našem novom videu.